para tanto assobiarmi, ero acqua già bene. E a Zara mi pare un po'. Ciao. Ja, no, così non sto per decidere, dopo me si fa nemmeno. Я ем какую-то. Я Да. Чакай. Хочешь да видеть? Да, идем да видеть. А я Мама болит здесь! Нису, Kome sve? Nije vama stiglo ništa, ni meni. Nikome, to je to. Ajde vidimo šta su nam poslali. To je to, nema džakom ništa. Kumo! Kumo! Sad ću da dođu. Oni su bacili sa sve stvari na haljinu za ovo. Ali cipali mi nisu poslali. Da vidim. Ja isto, pola stvari, ali nisam se bunila. Tako, da probaj. I ovako i stresite. Ja, koliko je... Jo, siglo je moje, napokon moja posuda, vidite. Top. I dobio sam, opa. Kako će bude moja zbiljen? Ekstra. Ja, ženim sestru, dajem sestru. Hvala. Stavit ću ovo. Mogu da potrošim. Neću skoro. Ako krene da se skida. Dakle, ljubav, ja ne idem ništa. Pa gdje osušila sam se. Čizme sam ponela i više cipele sam ponela i svašta nešto. Slađe ima ovdje baš to. Samo ne jedna jak nema smrve. Hoću ja da vidim, čekaj! Probat ću prvo malo. Sve nove stvari znam, ali... Ima mnogo stvari. Drvo! Ponela sam tri džaka, oni mi ispakovali jedan i pol. Pa ja sam spala. Suporavi. Evo me da vidim. A što ga odjelo? Znaš kolo može da bude? Podsjeća me na... Jel može ova haljina da bude? Znate li vi s Instagrama onu Živković Ankica, ona kreja? Da, moja drugarica. Samo malo, gospođo. Pa jesu. Ja sam odjelo za tvoj svatbu. Jednom sam rekao, Vladanka Celić, znaš kakav je kreatorka top. Top, top! E, ovo sam ja bojim njemu htjela da uzmem. Sanja, da vidim. A nije si joj. Da vidim, Anđela. Prelep, pozdrav za Ankicu, a nemam ja njene kreacije. Ne znam da li je. Niko ništa nije popisao, ne mora da znači. Znaš, to mi je palo samo na pamet. Čija god da je prelijepa je, hvala još jednom. Ti što ljubavi za svadbu? Pa hoću, da se svadbu. To, da vidim, dođi. Prelijep, prelijep. Da. Što će to da stoji ovo što je pomoć? Ako ne, okreni mi da vidim napred. Top! Bravo, prelepo je. Ana, skinula sam koliko može. Meni se prislušalo na vrat. Ćao, mala. Da vidim tvoje djelo. Ne, samo mi poslala dole Tamara pantalona. Top! Vidiš, a imam bijelu ja košulju, novu novcijatu, ali imam i off-white bele pantalone i belu košulju. Imam ja svako da ti dam. Tako ću napravim komplet. Top. Mi je lepe stvari, samo mi je za trener poslala mi ovu. Što je dobra. Dobra je, ali mi je, više mi je za ovako da nosim nego, znaš, viš kako je lepo. Taki šalji slobodno poklone za svadbu za svoju ćerku, ako ništa drugo. Juče smo Bila i ja dobili posteljinu i dva duksa. Sa našim, da. Da ti pokažem. Ajde samo. Baš je lepo. Lepo je ljubav, ali...
Malo gorane. Ovo je njegova.